15 minuta bi možda bilo premalo da samo prođemo kroz nagrade koje za svoj rad dobio reditelj Egon Savin, a to je samo delić njegovog opusa u kome je mogla da uživa publika širom planete. Niškoj publici će se predstaviti 5. oktobra predstavom Vlast i njena opozicija. Gospodine Savin, dobrodošli u ovaj improvizovani studio Južnih vesti u foajeu Niškog narodnog pozorišta. Hvala vam, drago mi je da smo upravo u pozorištu. Pričali smo pre snimanja, ovo mi je prvi put da režirate u Nišu, pa moje pitanje je šta se čekalo toliko dugo? Pa ovde su se menjale uprave, pa sam se i dogovarao, pa sam se bio i dogovorio par puta sa upravnicima, ali su se upravnici smenjivali, pa ti dogovori nisu važili. Sve u svemu, tako je to u našem pozorišnom poslu, ništa nije potpuno sigurno do same premijere. Da. Ogromno mi je zadovoljstvo zaista što sam u Nišu i što sam evo u finalu jedne predstave od koje se očekuje da će biti duhovita i zabavna. Rekli smo da je predstava Vlast i njena opozicija po tekstu Nebojše Romčevića, premijera je zakazana za 5. oktobar, imali simbolike u tom datumu? Naravno da ima simbolike, 5. oktobar je dan kada su se desile neke političke promene u ovoj zemlji, ali ne sve ono što smo od tih promjena i očekivali. Tako da ova naša gorka komedija odlično funkcioniše upravo, čini mi se, na taj datum, vrlo, vrlo simbolično. I ja ne pravim političko pozorište, ja ne volim pozorišne predstave koje zastupaju bilo kakvu političku opciju. Tako da ova predstava nije nastala iz želje da kritikuje isključivo vlast, možda u većoj meri nastaje na potrebi da prikažemo položaj intelektualca u ovoj političkoj klimi, koje, naravno, intelektualci su u ovoj političkoj klimi postali sirotinja. Mi pozorišni ljudi smo takođe intelektualci u neku ruku, tako da delimo sudbinu te klase, kako bi se reklo, koja je nekad bila, ako ne privilegovana, ono imala svoje pristojno mesto u našoj svakodnevici. Da, ali evo čisto da pojasnimo malo, dakle to je deo trilogije zapravo vaše kolege sa FDU Nebojše Romčevića, jer je on pisao ovaj prvo Laki komad, pa Paradoks, koji se baš bavio petooktobarskim promenama, tako i onda je tu PR ili potpuno rasulo ovo je obrada te treće njegove farse. Nebojša Romčević, pored toga što piše izvanredne drame i scenarija za televizijske serije, on piše i farse, i to je nekako, čini mi se, najznačajnije u njegovom opusu, jer nama nedostaje satirična dramska književnost. Evo, mi imamo komediografe, ali baš pisce, farsi, ne. Ja sa ogromnim zadovoljstvom radim njegove komade, zato što se on ruga na jedan način upravo svima nama koji nismo u stanju da pružimo nikakav otpor toj vlasti. Ulazi zapravo na jedan duhovit način u korene jednog mentaliteta koji trpi i koji dozvoljava da mu svakodnevni život izgleda tako kako izgleda. U opisu ovog dramskog teksta stoji da je u osnovi, dakle, politička stvarnost 21. veka. Vi ste govorili da ćete se malo više baviti intelektualcima koji su sada u toj poziciji gde jesu u današnjem društvu u Srbiji, ali kako vi vidite političku stvarnost danas kod nas? Da li više kao komediju, tragediju ili kao farsu? Ma, kao farsu, kao definitivno farsu. Kao farsu. I to ne samo danas, mislim da ovaj proces tranzicije traje već od Titove smrti, ne znam koliko je prošlo, 40 godina. Tako da, šta da vam kažem, ali nije meni pozorište sredstvo da govorim o vlasti, nego obrnuto. Meni je vlast način da se bavim pozorištem na jedan duhovit, promišljen, satiričan način. Nekako mi se čini da ima jako puno zajedničkog, naravno, bez obzira na to što se političke opcije menjaju. U suštini se ideologije ne menjaju, zapravo ideologije više i ne postoje.
Tako da postoje samo moćnici na vlasti, kako kaže Meša Selimović, svaka vlast je sila, a svaka sila je zlo, mislim. Tako da mi koji nemamo kontakte s vlašću, kažem, zapravo živimo u jednom nametnutom svetu. Nametnutom svetu koji ne liči na ono što smo sanjali i na ono što smo zaslužili. Da, a da li je ventil u nekoj, da zovemo to, borbi ili opstajanju u toj sili i u tom zlu zapravo satira? I koliko nam ona nedostaje danas? Izuzetno je važno da imamo pozorište koje je na taj način živo, koje osmatra stvarnost kritičkim pogledom i koje uspeva da, kako da kažem, napravi upravo to uz pomoć duhovitosti, uz pomoć smeha, da napravi, da formira taj ventil. Ja verujem da je to jedini izlaz. Mislim, ne daj Bože nekih revolucija i sličnih promjena. Sve što mi možemo, možemo da kritički sagledamo svet u kom živimo, ali da taj pogled bude dovoljno širok da sagledamo zapravo pre svega sebe u tom i takvom svetu. Znate, ja verujem u autoironiju. Autoironija je jedna fenomenalan jedan aspekt s kojeg sve to skupa deluje satirički ozbiljno, ali ne jednostrano, jer se pojavljuju slojevi psihologizacije, pojavljuje se problem mentaliteta. Na kraju krajeva mi intelektualci vrlo jeftino prodajemo svoje uverenja. Naš integritet je postao stvarno nešto što se prodaje za male pare. Zašto je to tako? Zato što čovjek u besparici rasprodaje sve. Evo, kad imate porodicu, kad imate sve te potrebe i ceo taj pritisak za novcem, jedan svet koji je ustrojen na način materijalnih vrednosti, vi ste spremni da se odreknete svega. Svega onoga što je bio vaš motiv, pokretač, što je bio vaš ogroman trud i što su sati, dani, meseci, godine rada, usavršavanja samoga sebe, to se proda za jako, jako mali novac kada vam politika ponudi da uđete u politiku. Bez obzira da li ulazite u politiku na mala vrata, na velika vrata, da li ulazite dogovorno ili iz nebuha. Da. Svaki ulazak u politiku je nešto što će uslediti kajanjem. A da li su danas te političke ponude ili ponude za ulazak u politiku češće nego ranije? Pa jesu, jer danas je mediji taj koji odlučuje o kako kažem, političkoj sudbini, neke partije, neke interesne grupe i tako, i oni su u ozbiljnoj potrazi za ljudima koji su čisti, koji imaju čistu biografiju i za ljudima koji imaju prepoznatljiva lica. Znate, kad ste vi filmski glumac ili reditelj, kada ste pisac ili naučni radnik koji je poznat javnosti, onda im takve ličnosti itekako trebaju. I pogoduju. Vi ste djelimično sad objasnili i nešto što jeste deo predstave vlasti njene opozicije, makar ono što je pisalo u opisu, a to je uticaj medija i marketinških agencija zapravo na kreiranje stvarnosti danas i na kreiranje imidža političara. Bavi li se predstava u vašoj režiji i time? A naravno, pa ima replika koja kaže stvarnost ne postoji, odnosno stvarnost nije stvarnost. Stvarnost je ono što vidite na televiziji. I to je zaista danas tako i ona istina koja se plasira preko medija je zapravo istina i u nju se bezrezervno veruje ili se njoj bezrezervno ne veruje. I u tom smislu je naše društvo podeljeno. Naravno, jedna zlakob i politike je što ona ovih političkih opcija koje vidim da su sada u opticaju je to da se produbljuje jaz unutar naroda, da se na neki način propagira mržnja i to nije dobro, jer sve političke igre su na kraju krajeva igre. Sve dok ne krenu da lete glave i da ljudi, da se raspadaju porodice i da ljudi završavaju u teškoj bolesti. Mislim, ali to je ono što smo na neki način, makar malo, na satiričan način dohvatili,
jer ova komedija zapravo nije smešljiva komedija. Ovo je gorka komedija i ona računa na stalno prepoznavanje te zločudne realnosti u kojoj se zbiva ta pričica. Dakle, mi ćemo na sceni imati verovatno neke glumce koji glume političare, a da li su zapravo u stvarnom životu političari često glumci? Kako da ne, pa to se, kako da kažem, potpuno izmešalo. Jedno bez drugog ne funkcioniše. Političari govore naučene tekstove, ja? A glumci često na mitinzima govore svoje uverenja. Tako da su uloge zapravo zamenjene. Ja? I to je interesantno. A kome je takođe lakše ili teže u toj priči? No, podjednako je teško svakome ko uđe u politiku. Znate, na prvi pogled vi ste privilegovan na jedan finansijski način, na način poznatosti, ali politika se strelovitom brzinom odriče svojih glavnih uloga. Čak, vi možete biti strašno. Pa koliko, pa danas čovjek ne bi mogao da, koliko je bilo predsjednika vlade u Srbiji za zadnjih 40 godina, pa čak i ti ljudi koji su profesionalni političari, nestaju preko noći, niko više za njih ne zna, a kamoli, kako da kažem, intelektualci, ljudi koji su posvetili život nečem drugom, oni mogu biti jedino upotrebljeni. Ne. Ovih dana do mene stižu informacije da je veliki broj niških političara zainteresovan da dođe na premijeru 5. oktobra i da pogleda predstavu. Kakva razmišljenja i osjećanja to budi kod vas? Ma nikakva, ja uopšte nemam relaciju prema tome, za mene postoji samo publika i uopšte me ne zanima, kako da kažem, ko je u toj publici. Publika je publika i ljudi će se radovati ukoliko je predstava dobra, bit će osrednje raspoloženi ukoliko bude manje dobra i bit će s pravom nezadovoljni ukoliko ne zadovolji njihove prohteve i pozorišne apetite. I to je ono što je meni važno i ja se tim zapravo bavim. Ja nikad nisam ulazio u politiku, a jako sam se bavio politikom samim tim što sam se bavio pozorištem. Evo, na ovaj način, radeći farse, neke od mojih predstava su bile i zabranjivane i skidane s repertuara. Kad smo radili, sećam se, Dugo putovanje u Evropu, to je ona čuvena komedija o knjazu Nikoli, pa mi u Crnu Goru nismo smeli da uđemo, Stevo Koprivica i ja, a da ne govorimo o šovinističkoj farsi, koja je odigrana širom one Jugoslavije 1000 puta. Ali, boga mi, nismo mogli da objavimo reklamu na televiziji. Kaže, ne može komad da se zove šovinistička farsa. Vi hoćete da kažete da postoji šovinizam u Jugoslaviji? Mi kažemo da i naravno nismo mogli uopšte da priđemo medijima. To su bili neki, vi ste poznavali te ljude koji su bili, da kažemo, cenzori u tom trenutku, tako? Pa da, neki od njih su čak bili kolege na mom fakultetu, na nekim odsecima i tako. Pa dobro, to ljudi rade svoj posao za koji su plaćeni najbolje što mogu. Da, ali čini mi se da danas nemamo tako očigledne cenzore koji to, možda se to radi sad nema više u rukavicama. Nema potrebe više za cenzorima, zato što je pozorište marginalizovano. Ništa što se dogodi u pozorištu više nema značaja. Možete da napravite šta god želite, oni su nezainteresovani za pozorište, jer pozorište podrazumeva jako mali broj ljudi, mali broj gledalaca. Naša publika, pozorišna publika je još 90. godina napustila ovu zemlju, nažalost. Ta građanska klasa koja po navici išla u pozorište, nje više nema, jednostavno. Ljudi su se iselili, otišli su opet iz, manje iz političkih, više iz nekih egzistencijalnih razloga, materijalnih, pa ili zbog svojih karijera, naravno, koje su značajne, puno značajnog sveta. Ja vidim sada se prave predstave namenski za našu dijasporu. Pa tamo ima maltene više publike nego ovde. Da, malo pre smo konstatovali da pozorištu nedostaje satira i ta autoironija, kako ste vi to definisali. A da li zapravo publika to želi? Da li imamo publiku koja to traži, koja je to potrebno? Ili je, kao što rekao ste, većine te publike otišla van zemlje? Publika, kako da kažem, publika još uvijek ide u pozorište. Ja gledam u Beogradu neke predstave, neke moje predstave traju po 20 godina, 26 godina igram Kirijanja u Narodnom pozorištu u Beogradu na velikoj sceni, Mletački trgovac 12-15 godina, Tartif evo 10 sezona. Znači da publike ima, da ljudi dolaze da gledaju dobre predstave po više puta. Naravno, publika ne zna šta očekuje od pozorišta. Publika biva prijatno ili neprijatno iznenađena
i onda ne ide u teatar, jer to ne zadovoljava njihove prohteve ili to nije to što je deo njihovog ukusa, ili bivaju oduševljeni pa dolaze ponovo. Znači, mi smo dužni, pozorišni ljudi, da regrutujemo nove ljude. Da. Nove ljude, nove ljubitelje pozorišta, nove ljude koji će raditi i stvarati pozorište. I to je isto velika odgovornost, možda najveća odgovornost, da. I zbog toga je potrebno raditi kvalitetno i raditi raznovrsno pozorište. Ne jednodimenzionalno i ne repertoarski usko, nego raznovrsno pozorište od klasične književnosti, naše klasične književnosti. Da. Naravno, komediografija je u Srbiji omiljeni žanr. Srpska komediografija je u vrhu evropske dramske književnosti, od Sterije i Nušića preko Ace Popovića, Duška Kovačevića, eto do Siniše, do Nebojše Romčevića. Tako da, ja mislim da pozorište čekaju bolji dani što se toga tiče. Da, vi radite na Fakultetu dramskih umjetnosti i tamo na neki način stvarate ljude koji bi trebalo da privuku publiku tako u pozorište. Ali ste u jednom intervju iz 2016. rekli, to sam ovako našao u arhivama, da mi nemamo ozbiljnog dramskog pisca. Dakle, vi hvalite i Nebojšu Romčevića, vaša kolegu, i vraćate se njegovim, da kažem, tekstima, rado ih postavljate na scenu, ali čini mi se da ste onako bili oštri u tom stavu da mi danas nemamo dramskog pisca. Da se promenilo nešto za 2 godine? Ništa se nije promenilo. Tačno ste rekli, ovo su dramski pisci, ovo su komediografi. Mi imamo sjajne komediografe, imamo, kažem, kroz celu istoriju naše dramske književnosti i pozorišta. Nušić je jedna veličanstvena pojava u evropskim razmerama. On je komediograf kakvog Evropa zapravo nije imala u njegovo vreme. Ali je zanimljivo, kao mlad je pisao drame, i to odlične drame, neke od njih sam ja radio. Zanimljivo je da Nušić je primetio da naš narod nekako indiferentan prema dramama. I da je drama nešto što pripada više srednjeevropskom pozorištu nego našem pozorištu. Možda socijalna drama, naturalistička socijalna drama, da, donekle, negde između 2 rata, početkom 20. veka, nekoliko značajnih komada i to je to. Ja sam na to mislio. Posle rata, naravno, bilo je značajni dramski pisac, na kraju krajeva i Krleža piše na hrvatsko-srpskom, odnosno srpsko-hrvatskom jeziku, pa i njega možemo smatrati našom dramskom baštinom, ali zapravo drama se više ne neguje. Danas postoji politički teatar, komički teatar i naravno ovi trendovi za koje je nemoguće i, kako da kažem, proceniti gde spadaju. To su ovaj postdramski teatar. Ja ne znam gde to spada, a sumnjam da uopšte spada u pozorište. Imamo vremena za još 2 pitanja. Evo, radili ste sa delom niškog ansambla, kako ste zadovoljni niškim glumcima? Imali razlike između onih koji rade van Beograda i onih koji su pozorištima predstavnici? Ma, suštinske razlike nema. Mislim, naravno, predstavnica ima veću ponudu, ima veće mogućnosti, ima nešto što je nekad bila vrlina, a sad postaje mana, a to su televizijske serije. Sad više u Beogradu ne možete doći do glumaca jer su prezauzeti snimajući masu ovih televizijskih koještarija. Sada je hiperprodukcija zapravo. Pa da, to je sad u Beogradu jako veliki problem. Ovde ja uvek radim znajući, poznavajući ljude na koje računam. Tako da je izbor komada posledica toga, kako da kažem, mog nekog prepoznavanja ovde pozorišne klime. I naravno da sam zadovoljan, oni su jako, jako vredni, inteligentni, sposobni glumci. I mislim da je potrebno ovaj ansambl ojačavati, širiti, podmlađivati. Verujem da će ovaj upravnik imati smisla za to, jer je na kraju krajeva dramaturg, nije političar, nego je dramski pisac. Tako da zna i razume potrebe pozorišta i s obzirom da već imamo toliko glumačkih akademija, postoji i dobar izbor. Mislim, imam mnogo mladih glumaca, a oni su nam neophodni. Oni su nam neophodni podmlađivati naš ansambl.
i koliko ćemo još morati da čekamo na neku vašu sledeću režiju ovde u Nišu? Pa ne znam, ako se na vreme dogovorimo, ne dugo. Nisam ja prezauzet, istina, imam puno ponuda, ali sam odlučio da mnogo manje radim, nisam više u godinama za neki veliki preteran rad, nego samo ovako neki manji komadi koje onda sa odabranom ekipom radim s velikim zadovoljstvom. Hvala vam na gostovanju i razgovoru. Hvala vam. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stanković.